Ćao dragi moji, dobrodošli u novi video vlogmasa. Danas sam za vas pripremila nešto što ovako puno mi je srce što ću najzad da pričam o ovome, jer razmišljam o ovome već mjesecima. Ko je došao na dozu maženja? Ko je došao da uđe malo u kadar? Mnogo te voj, mnogo te voj. Današnji video sam ceo posvetila brendu koji ne da volim, nego potpuno sam nenormalna kada kupujem ovaj brend. Prvo i osnovno što imam da kažem jeste da ovaj video nije sponzorisan. Znači, niko me nije platio da pričam o ovome, niko mi nije platio proizvode. Znači, ovo sve što ćete vidjeti sve sam sama zaradila i sve su moja lična mišljenja i mislim da vam je ovo dovoljan pokazatelj koliki sam ljubitelj ovog brenda. U pitanju je brend Ziaja. Ja ne znam odakle da krenem. Znači, ja sam se u njih zaljubila prvi put kada sam probala kremu. Prva stvar koju sam nikad probala jeste ova kremica Cocoa Butter. Mirisala sam na puding od čokolade narednih ja ne znam koliko sati i to je bilo to. To je bio moj prvi susret sa Ziajom i mi smo se ovako sklopili kao dlan na dlan, savršeno. Ono za početak što jedino i znam o brendu jeste da su iz Poljske. Znači, odatle nam stiže sva roba. I još jednu stvar koju znam jeste da ih obožavam. Postoji neka posebna povezanost između mene i Ziaje. Ja ih zovem Zlaja, znači ja sam prekrstila, valjda je to neki nadimak koji daš kad ti je neko drag, znači meni to nije Ziaja, meni je to Zlaja. Pod jedan, nijedan proizvod koji sam probala njihov me nije razočarao. Pod dva, nijedan proizvod kome god da sam preporučila, nikoga nije razočarao. Pod tri, ajmo da krenemo zato što jedva čekam da vam pokažem šta sve ima. Hajmo, kad sam se već uhvatila za ovu kremicu, prvu koju sam ikada probala, ovaj Cocoa Butter, miriše, ovo je od svih čokoladnih mirisa koje možete da nađete na tržištu, ovo je najverniji, znači najverniji da kad uđete u sobu mirisite na puding od čokolade. On jako hidrira kožu, ali ne ostavlja masan trag koji vam onako je težak na koži, nego, ja ne znam, prelep, onako saten vam ostaje na koži, a opet ste mekani, nije vam suva koža. Također još jedan njihov, malo se ulubio, za ovo sam ja kriva, ima ovaj plavi sam isto isprobala i crveni. Ovaj ima posebno lep miris, onako na čisto skupocenu ženu. To sam ja. Ja sam ta čista skupocena žena. Miriše stvarno skupo i mnogo je lep, mnogo lepo hidrira, ali je on manje masan od ovog kakao. Vidite kako se on dosta lakše razmazuje. Koji god da uzmete, sad možda neko nije toliki ljubitelj da miriše na kakao, možda više voli da miriše na pomoranđu, imate i tu opciju. Njega nisam probala, ali verujem da nema greške. Kad smo već kod kremica, hajmo da pređemo na neke malo masnije kremice. Dobar dan i dobrodošli, bolje vas našli. Čokolada. Čokolada koja je masnija od onog losiona, ali savršeno hidrira, miriše identično, namazala sam se. On je ovako tamnije boje, on je brown boje, to je čokolada i ja nju najčešće mešam sa losionom, stavim na ruku malo losiona, stavim malo putera i onda izmešam, namažem se. Sljedeća je ova Anti-Oxidation Acai Berry, koja je kao neki mus, ali baš lagan mus, saten, šlag, pena, ne znam kako da ga, u koju kategoriju da ga stavim. Miriše. I treći puter koji sam kupila ovog leta, ovaj je sa maslinovim uljem i moram da napomenem da ovaj nema da se kupi kod nas. Dakle, ovo je prvi proizvod i apelujem Ziaju, ako gledate ovo, molim vas, dovedite u Srbiju. Dakle, ovo sam kupila u Crnoj Gori. Puter isto sa maslinovim uljem, prelep, ne znam koje još reči hvale da uzmem, a to ne bude sad kliše, da sve kažem da je prelepo, predivno miriše, ali stvarno je tako, znači ne bih da vas lažem. I dok smo još na temi kremica, tu su kremice za ruke, kojih imam dosta.
To su ove svetlo plava i tamno plava. Svetlo plavih imam 3, zato što jedna mi stoji u jednoj fioci, druga mi stoji u dnevnoj sobi, treća u, ne znam, kolima, WC-u. Svuda moram da imam neku kremicu. One su odlične bile, pogotovo za ovaj period kada smo stalno stavljali alkohol na ruke i kada su mi ruke bile kao barut suve. Znači, hidriraju. Predivno miriše, predivno hidrira, ne znam šta više da kažem. Vraćamo se na još jedan apel. Dobar dan, beogradska zjajo, odnosno srpska. Molim vas kao Boga da donesete ovu kremu sa kokosom, ovaj losion. Zato što, kao što sam vam rekla da ova čokolada miriše na najlepšu čokoladu, tako ovaj losion miriše na najlepši kokos. Mirišete na kokos, cela kuća miriše na kokos, vi ste jedan kolačić posle ovoga. I ovo sam takođe kupila u Crnoj Gori, bukvalno ga štekam, kao najgori, onako stavim tačkicu pa razmažem što više da bi mi potrajala što duže, jer tuga je nemati ovo kod kuće. Hajmo da pređemo na jedan savršen novogodišnji miris. U pitanju je ovo kupa nešto, kolačić, to je onaj kolačić sa cimetom. Ta kolekcija je u pitanju i meni je to savršena novogodišnja kolekcija. Ovo je za telo kupka koja je, kao i sve ostalo, nemam reči hvale koje bih mogla da kažem. Njihove kupke sam probala i sa kokosom, i sa kozjim mlekom, i sa čokoladom. A ovo je peeling za telo koji je onako masniji, ima ulje makadamije, jako lepo radi svoj posao, ispilingujem celo telo osim lica. I pošto onako ostavlja malo masniji fil, vi posle ovoga ne morate ni da se mažete nekom kremom, jer koža će da upije to što ima. A ako vam mnogo smeta taj masan fil, posle se samo isperete dodatno ovim ili bilo kojim drugom kupkom koji imate. I stvarno vredi svaki dinar. Ne znam da li vam je jasno koliki sam ja fan ovog brenda, da ja budem u Crnoj Gori i u prodavnici od svih mogućih stvari novih koje mogu da probam, ja naiđem na zjaju, proizvode koji nemaju u Srbiji i ja ih kupim i dovlačim kući. Tako da mislim da vam je jasno, onda ne bih to sigurno radila da mi se ne dopada ili da, ne znam, u nekoj drugoj situaciji. Ovo je još jedan apel. Molim vas, donesite šampon, balzam i maska za kosu, koja je upakovana inače isto kao puter za telo. Pogledajte ovo, identično, samo je ovde plav kakao debel. Šampon, maska i balzam, čokoladni, kosa posle njih bude mekana i onako baršunasta, svetli. Na sve to imam još jedan proizvod koji mislim da nema kod nas da se uzme, to je balzam sa maslinovim uljem, koji je isto kao i ovaj balzam. Prvo što miriše stvarno prelepo i onda ovaj miris vam ostane onako u kosi i kada isperete i kada se isfenirate, baš vam lepo i čisto miriše kosa. Ovaj miris je prelep čist, a ovaj miris je, ćao, ja sam kakao puter. Ne znam što da vam kažem. Stvarno oba su, u zavisnosti od toga šta više volite, ja volim i jedno i drugo. Tako da, pogotovo kad je zjaj u pitanju, ne znam, koji god miris da naprave, ja mislim da bi me uboli pravo u srce i da bih rekla to je miris mog života, jer stvarno, kao da je brend pravljen po meri. Imam još par stvari koje sam kupila u Crnoj Gori, koje nemaju da se kupe kod nas i dalje. To su njihovi ovi lip balm. Ne znam, možete da vidite. Isto kokos i čokolada su u pitanju. Ovo treba svi da probaju, baš mi je žao što ne postoji kod nas. Dalje što ja hoću ovo da pričam u prazno, ali ako ima ljudi koji me gledaju da su iz Crne Gore ili ne znam gde još u regionu ima zjaja osim u Poljskoj, ja mislim da ima, da je zastupljeno. Ovaj sa čokoladom je da vam regeneriše usta, a ovaj sa kokosom je da vam omekša usta. Znate da ja, na primjer, volim da koristim što da ne probam i neku mušku kremu, a što da ne probam i neku bebeću kremu, a što da ne probam sve što ima na tržištu, što možda i nije za mene pogodno. Naravno da sam uzela ovu bebeću kremu, još jednom ću reći, ovo ne postoji kod nas, ovo sam uzela u Crnoj Gori.
Prvo što mi se dopalo pakovanje jer je mnogo slatko svojim pužićem. Drugo što je za decu od 3 godine pa nadalje, od 3 meseca pa nadalje. I treće što ima zaštitni faktor 6. Nisam sigurna od čega može da me zaštiti zaštitni faktor 6, ali znala sam da mi je to preko potrebno i da ta zaštita, to je za mene. Tako da uzela sam ovu kremicu, ona je naravno bebeća, ona je jako teška, masna. Ja ne preporučujem i ne preferiram da se bebeće kreme mažu na lice. Inače sam mislila da je to super ideja, zato što kao to je za bebe, to 100% je jako blago, to ne mora da znači. Naravno, u ovom slučaju nisam istraživala da li je jako blago ili nije, ali ono što znam jeste da je ova krema jako masna i da taj fil kad bih stavila na lice, definitivno mi to ne bi bilo pogodno. Tako da je ovo kremica koju ja koristim za mazanje stopala, za mazanje ruku, tela, prelepa je, bebeća je, ne može se pogrešiti sa bebećom kremicom za tako mazanje nekih delova tela. I rekla bih da je to, mislim da sam stvarno ovako obišla jedan lep krug oko jaja. Ja moram da kažem da su ovo, većina ovih stvari, osim stvari koje sam kupila u Crnoj Gori, su ponovljeni proizvodi. Dakle, ovaj kokosov losijon mi je, ja mislim, 3. pakovanje. Puter od čokolade drugo. Zlaja, ovaj plavi mi je nov na otpakovano čeka. Dakle, stvarno je nešto što vredi imati i što je jako kvalitetno i rekla bih pristupačno što se cene tiče. Tek u poslednje vreme su ljudi počeli da pričaju više o ovim proizvodima. Ja ovo koristim već, ja mislim, 4 godine unazad. Znači, i da sam koristila malo po malo, pošto u početku nije bilo svega. Kada se tek pojavio, bilo je samo par ovih putera za telo i kupki, ali sad se ta asortiman oko proširuju i jedva čekam da vidim šta nas još novo čeka. Ja definitivno imam ideju da isprobavam još neke njihove stvari, ali kao za sada, ajde malo da se smirim, imam mnogo kozmetike kod kuće, moram malo se smirim, to sad sebi kažem, ali verovatno čim ugasim kameru idem u DM da vidim šta je novo izbačeno, šta ima novo od kozmetike i baš nešto što mi mnogo treba ću uzeti, ali u principu ono što bih ja volila jeste da mi pišete ispod, da li ste vi isprobavali ove proizvode, da li vam se dopadaju, da li ima neko kome stvarno nešto ne odgovara, da malo razmenimo iskustva i utiske. S obzirom da sam jako puno pričala u ovom videu, nadam se da će vam neke informacije biti korisne. Ja vas puno pozdravljam i mi se vidimo u sledećem videu Vlogmasa, a do tada uživajte u starim videima i to je to. Ćao!